Predaja dokumenata potrebnih za dobijanje bugarskog državljanstva samo je jedan od razloga zbog kog građani posećuju konzulske dane u Kulturno-informativnom centru Caribrod. Došla sam da predam dokumentaciju za bugarske papire, za radnu vizu ili za... To je udostoverenije, se kaže. Onda trebala bi da idem u Niš i to je velika povoljnost za nas građane u Dimitrovgradu. Na ovaj način građani, pripadnici bugarske nacionalne manjine, štede i vreme i novac. Izuzetnu saradnju imamo sa generalnim konsulstvom u Nišu, koji svakog utorka šalju nekog od konzula koji je ovde, razgovara sa građanima o njihovim problemima i na licu mesta rešavaju njihove probleme. Konzulski dani svakog utorka u Dimitrovgradu, a svakog četvrtka u Bosilegradu. Kada se starajem jedin pot mesečno... Trudimo se da jednom mesečno posetimo i Zaječar, selo Zvonce, Vranje. Tu smo za ljude koji žele nešto da pitaju o nadležnostima i delovanju konzulata, za one kojima treba pomoć oko bugarskih dokumenata i procedure za dobijanje bugarskog državljanstva. Umesto da dođu u Niš, mogu sve što im treba da urade ovde. Mogu predati i potrebna dokumenta za dokazivanje bugarskog porekla ili da overe potpise. Umesto par dolazaka u Niš, to ovde rade. Oni koji imaju bugarsko državljanstvo mogu se prijaviti i za pregled na Vojno-medicinskoj akademiji u Sofiji i mi im organizujemo pregled kod lekara specijalisti. Konzulski dani su inicijativa Ministarstva spoljnih poslova Bugarske, ambasade Bugarske u Srbiji i Generalnog konzulata ove države u Nišu.